snima kamera, zamisli. Da. A šta, i glasove snimaj se? Sve snimam, video. Čekaj, dođe ovamo, onda i nas tri će snimati. Pa da. Čekaj, da ću okrenuti prema sebi. Ja snimam. Da dođe ovamo, pa će on se Ne, čekaj, stavit ćemo je to, tu ćemo je staviti. Evo, to ćemo je staviti. Kako ludo. Je li zvuk snima? Da, da. Evo ga. Evo, pazite, na prvi dan ove godine, 2014. Pazi stablo. To je dobro. Kreši, treba medicinska sestra, ali nek dođe u erotskom ruvlju, molim. U crno-bež gačicama.